Dan grada Vidovdan je ove godine obeležen je radno, ali i svečano. Održana je sednica vlade Srbije, državna i gradska ceremonija polaganja venaca na spomenik kosovskim junacima, izložba vojnog naoružanja i tehnike, litija. Ovo je bila i prilika da veliki broj ministara svako iz svog resora obiđe aktuelne radove. Otvoren je teren za odbojku na pesku, otkrivene biste glumcima Marku Živiću i Mili Vukoviću. Na svečanoj sednici u holu zgrade gradske uprave dodeljena je Vidovdanska nagrada ministru finansija Siniši Malom, plakete i pohvale. Grad se svakodnevno menja na bolje i svi koji ga posete to primećuju. Rekla je sumirajući događaj tokom obeležavanja dana grada Vidovdana predsjednica Skupštine doktorka Dragana Barišić. I ono što je nesumnjivo to jeste da iza nas stoje rezultati i koliko god neko ne može da prihvati politiku Srpske napredne stranke pre svega i kako našeg lokalnog rukovodstva tako i rukovodstva u Republici, ono što je nesumnjivo zaista rezultati se vide i svakim danom se nešto novo gradi i sređuje. Jednostavno, gradonačelnik je uspeo da sa ministrom Vesićem obiđe sve one nove lokacije koje se grade i ono što je zaista primetno jeste to da se do Kruševca sada mnogo brže dolazi. Jednostavno, autoput i taj Moravski koridor koji je mnogo puta bio na meti, da kažem, napada i komentara, sada je evidentno da se do Beograda stiže mnogo, mnogo brže i da jednostavno samim tim sada kada budemo završili i tu istočnu obilaznicu, tek tada ćemo rasteretiti sam centar grada i vidjet će se svako ko dođe automobilom svojim ili kako god, vidjet će da se kroz Kruševac i u Kruševac dolazi mnogo brže i mnogo efikasnije sve to. Tako da trudimo se zaista da obezbedimo svim građanima bolji standard, što je evidentno. Ono što kažem, ja sam imala priliku da razgovaram sa ministarkom Tatjanom Macurom vezano za pitanje rodne ravnopravnosti, ali i borbe protiv nasilja kako nad ženama, tako i vršnjačkog nasilja. Dogovorile smo da u narednom periodu imamo jednu izuzetnu saradnju gde ću ja kao predsednica Saveta za rodnu ravnopravnost Skupštine grada Kruševca biti u kontaktu, gde ćemo imati mnogo šansi da apliciramo za sredstva koja će biti dodeljena kako našem gradu tako i drugim gradovima, jednostavno da jačamo te principe, mada mi kao grad možemo zaista samo da se pohvalimo da kada je rodna ravnopravnost u pitanju da smo maltene u vodećim u zemlji, jer vidite i sami koliko je nas žena na nekim odgovornim funkcijama u gradu, tako da ovom prilikom bih i podsjetila naše građane da će moći razne udruženje i organizacije koje se bave pitanjima rodne ravnopravnosti da apliciraju za te projekte i da jednostavno kao grad dobijemo sredstva. Kao što rekao, svi ministri su razgovarali sa određenim osobama zaduženim u našoj gradskoj kući za pitanja i mnogo, mnogo konstruktivnih razgovora, mnogo planova za budućnost i kao što je gradonačelnik u jednoj od emisija prethodnih rekao, mi više nemamo samo ideje i jednostavno sve te naše planove realizujemo i tako ćemo nastaviti u narednom periodu.